Uplate osnivačkog kapitala i potpisivanje aneksa ugovora sa Fiatom o formiranju nove autokompanije ništa ne remeti, jer će i taj posao biti završen u narednih nekoliko nedelja, tvrdi zamenik gradonačelnika Kragujevca Nebojša Zdravković. On ističe da je sve spremno da Fiat preuzme imovinu Zastave čim bude uplatio 100 miliona evra. Ono što je razlog zašto to nije završeno je zato što Fiat još nije dovršio biznis plan. Znači Fiat završava biznis plan u kome će da bude navedeno tempo, dinamika investicija, koliko će godišnje proizvoditi automobila i u kom modelu se radi. Tako da je to više problem tehničke prirode nego suštinske, jer naravno da nije investicija ugrožena, sve ide kako treba svojim tokom kako je i planirano. Sindikalni lideri imaju oskudne informacije o razlozima za prolongiranje potpisivanja aneksa ugovora i naglašavaju da su veoma iznenađeni. Smatraju da će biti na kraju potpisan, ali nemaju informaciju kada bi to moglo biti. Ono što je loše u ovoj situaciji je to što smo mi svu opremu na insistiranje ministarstva, odnosno vlade, i pod pritiskom ove agencije MEIS iselili iz fabrike. Ona se nalaze sad na drugoj lokaciji, što je fabrika sad u ovom trenutku prazna, pa izgleda malo jezivo, bar onaj deo u koje je trebalo da stiže nova oprema. Tako da mi očekujemo da država, i pored kašnjenja ovog ugovora, bar onog dela što se tiče države, a to je da se isfinansira i da se fabrika dovede u jedno funkcionalno stanje zelenog strateškog partnera, da se taj posao nastavi dalje. Mihajlović ima nezvanična saznanja da Fiat nije završio biznis plan, niti doneo odluku kojim tempom će ulagati 800 miliona evra u kragujevačku fabriku. Građani se pak raduju najevama da će sa traka sići još 5000 puna, koje će moći da pazare po sistemu staro za novo. Ne, moj auto ne bi menjao za to. Za punta, jel imam dobra vozila. Tako da, mislim da je to pozitivno za sve. Dosta vozila, dosta krševa se vozi po našim putima, tako da treba ljudima novo auto. Da li biste vi dali svoj stari auto za novi punto? Ja bih dala kad bi ga imala, ali nema ni stari ni novi. Mislite da je dobar potez? Mislim da jeste. Nemam trenutno stari auto, mi je bio Fiat 1300, ali propao je. Onda sad ćemo kupimo novi opet Fiat, to omiljena marka. Sve ove loše vesti već ubrzo bi mogle biti privremeno zaboravljene, jer će već sutra iz Zastave svečano biti isporučen prvi kontingent punta za Republiku Srpsku.